I pozdrav svima ljudi, Nikola ovde sa kanala Nikola Zlin. Danas ćemo igrati ovaj Totally Reliable Delivery Service, eto na. Ako hoćete još, što je ovo? Uglavnom, ako hoćete još u vid sranja, da mi ostavite 5 lajka. I samo da vam kažem jednu stvar koja mi je strašno nervira. Ovo sam ja već radio. Eto, ovo uglavnom je ono basic. Ovo možete na Play Store da instalirate ako baš hoćete. Eto, na. I... šta se desi? A, ovo što sam mislim. Eto, i nije ovo puno verzija. I ako ne dođem, mislim sljedeći klip je kad dođem do 130 subscribera. Ako ne dođem nikad do 130 subscribera, što će vjerojatno da se desi, nikad neću da snimim klip. I eto, samo da vam kažem. E viš, eto moj život. Jebem ti mater. I viš koliko sam jak. Eto, marš. Govna jedna. Ne znam kako da restartujem. Nije ni bitno. Nemam više na što da radim. Uglavnom ovaj klip sam napravio samo zbog toga da vam kažem da neću da snimam ako mi... dok mi ne... date 130... ovak. Samo zbog toga sam napravio ovaj klip. Samo zbog toga. Uglavnom znam mi ovaj klip da niko neće da gleda, ali dobro. Ono i zadnji live mi je bar neko gleda. E jebem ti mater baš. Aj se metni tu. I to da je tačno, to da sam bolji youtuber od nekih youtubera, to nije tačno. Znam samo da bi me... da bi se napalio kao da jesam, ali znam da nisam. Uvijek će tako da bude. I lijepo kažem, 130 novih subscribera, ne snimam više. 230 subscribera. A tih 130 subscribera neću nikada da dođem do njih. Pazi kako kažu. 130 subscribera je za mene nisam imenica. Ja to ne mogu da govorim. To da ja vidim na mom kanalu Nikolas Gaming DJ 130 subscribera, to neće nikada se desi. I odustajem od ovog. Idem pešice. Idem pešice do ovog sranja. Kreteni nenormalni. Ja znam koji je moj najbitniji posao i... eto, da budem učenik je moj najbitniji posao. A ovaj YouTube i... još nešto nije ništa to. Ja da budem youtuber ozbiljan, ne, mislim ja hoću, ali ne mogu. Nije Bog mene stvorio za to. Ne viš, a
Ako hoćeš ovo da nateram Marjanovića da igramo, da mi pišeš u komentari. Da mi pišeš u komentarima. Znam koliko je bilo komentara zadnjih nekoliko dana. Ja sam ušao na YouTube studiju. Nije da se žalim. Nije da se žalim ni za onih 130 subscribera. Znam da to neću nikada doguram. I... Nemoj neko da misli da ga ne volim, da neću da snimam. Nego džabe snimam, kad neće niko da mi gleda, džabe snimam. Džabe snimam kad niko neće da mi gleda. E viš? To je moj kanal. Prolazna stvar koja lako eksplodira. Ja mogu da budem gamer, ali izgleda ne mogu da snimam za YouTube. Izgleda. Mislim, kako vi hoćete, meni sve jedno. Ne znam ni kako sam dobro. Nije da se žali, nije da se žali. Ima i gorih od mene, ali to je jako retko. Da neko bude gori od mene. Jako je to retko. Evo, da vidite, spremio sam ovde... Dokaz da ja nemam sreće u životu. Ovaj helikopter sam neko spremio. Znam da niko neće da mi gleda ovaj klip, ali ja bi ga... Onaj... Ono sa Marjanovićem kad sam našao zlato srebro i dijamante i ide gas. To ne mogu da uradim, da izbacim na YouTube. I... Ne mogu. Zato što mi YouTube... Unpload da vidi. Nije uploada nego unpload. Po mojom mišljenju to, ono, obrnuto od upload. Zato što ni jedna reč, ni na jednom jeziku ne može da se stavi u to upload da bude... O, mislim, ne znam tako možda, možda. Ali uglavnom, unupload. Unupload. Isti kurac, trenut. I ja vas smaram sad s ovim, znam. Znam da vas smaram. Da nije slučno. Nije namjerno. Vidim što te smaram. Nemam više ništa ni da radim, vidiš valjda. Svaki ovaj sam uradio. Ne znam ni što sam uključio ovo da snimim. Mislim, znam. Zbog toga što hoću da vam kažem. Da prestajem da snimim. Jedini razlog zbog kako sam napalio ljudi. Trči, trči, jebem ti mater, trči. Ku jebem ti mater više. Trči! Dokaz da ja nemam sreću u životu. Eto. Dokaz. Samo da znate da ja u životu nemam sreće. Parkirao sam ga lepo. Uglavnom sad ide onaj bezbrižniji deo videa.
Metni se tu. Jebem ti mater. Uđi. Jebem ti. Jebem ti mater. Uđi bre. Metni ti ga mater. Jebem ti delivery pack. Ajde mali. Uzmi zalet. Op. Metni. Metnem ti ga materi više. Mami su ti jebem. Uđi bre. Pešić ide. Ja moram ovako. Kamionom. Uđi! Vidi, vidi, vidi. Ulazi. Ajde. Metem ti ga mater. Evo ga. Dostava. Jebem ti moj pos. Uhvati kvaku. Daj da vidim. Ajde, ajde. Pujebem ti majku. 13 minuta. Neka bude ovo... Da se pamti. Aj teraj si u kurac. Sad će da mu dostavim helikopterom. Ima jedna misija... No, dobro. Ma, kurac, dobro. Završio sam iz 50. pokušaja, bukvalno. I hvala Bogu, naučio sam da vozim ovaj helikopter. Pa i kija je. Jebem li ti ka... Mater ti jebem. Digni se, diži se. Dignem ti ga mater. Prvim ja. Aktiviraj misiju. Aktiviraš misiju. Odeš po heli.
E, tako ti vas. Aj sad, marš kuhmat. Mora to specijalna dostava da bude. Izvinim što ti sad smaram s ovim govnom, ali ja bih. Ajde! Mame ti ga nabijem. Skoči! Ujebem ti mater, eno ga tamo. Skoči ćeš, stani sad. Ujebem ti mater! Digni, digni, digni! Znači, stani, stani! Ne! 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 Pusti se. Uplati poklon za čovjeka. Mamicu ti jebem. Usputni ti. Aj sad, aj sad. Ujebem ti majku. Da... SUE. Ajmo sad. Ne, meti se tu. Ena. E, ovo ima da pamti kao. Kako sam mu doveo stvari. Zdravni si, zdravni si. Polako, polako. U majke ti ga nabijem. Uglavnom, evo ga ovaj. Hvati ga. Ena. Gazda! Evo na. Ovdje ti zadnje bilo. Marš! Pošaljem ti majici, kurac. Da vidim ovo. Aj sad. Idemo u heli. Koji mi kurac ne zna. Ako hoćete još ovi zjebanci da mi stavite 5 lajka, to sam vam rekao. Evo gdje mi je bila misija. Evo tamo dole, uradio sam nju i dobio sam ovo. Ovog malog. Ajde da pokušamo da sletimo na helipad. Jebem ti helipad više. Ne daj Bože, ja da dođem da radim na nekom helipadu. Ne daj Bože to mislim. Zdaj da moram vidjeti da se prijavim da se uzdovaram.
Huje, bem, ti mater. Pati se. Evo, da bog da ti zadnje bilo. Da se prijavljuje. A, eno ga tamo. Tamo da sam startuo, ali gledao sam neko. Tamo da sam startuo misiju, tamo ga prijavio da sam dobio. Oni nema nije napredne tehnologije. On mogu sve da bi ide. Morat ću da se pitam. Nešto, sad sam prijavljen. Evo, ovdje piše. Delivery is finished. To je pisalo, ne da me praviš na nogu. Već si vidio? Ako si vidio, slučajno delivery is canceled. Ja ne znam, ja nemam reči za tebe. Uglavnom, reci ocu, majci, bratu, sestri, strini, tetki, babi, ženi, detetu, devojci, reci ocu, materi, reci babi, dedi, isto, i drugom babi, dedi, i oni koji su ti umreli, i pravavi, pradedi, i paravavi, pradedi, i da kažeš 10 kolena unazad, da se subscribe-uju ovdje kod mene, pošto mi YouTube jebe mater. Sad imam 100%, 124 subscriber. Pazi šta ti kaže. Nisam gledao, a sad ću da vidim. Sad ću baš da vidim koliko imam ja subscribera. Jebem ti mater, evo gledam YouTube. Evo, ušao sam, evo baš. Ušao sam YouTube, evo gledam. Gledaj. Sad ću da ti kažem koliko imam subscribera sad. 124, šta sam ti rekao? Dok ne skupim 130, strane mi je. Dok ne skupim 130 subscribera, nema više Nikolas Gaming DJ da snima za YouTube. To... Gledam, pazi što ti kaže. Ovo se nije subscribe. Idi tamo šeruj, molim. Ko oca, ko brata te molim. Idi šeruj mi klip. Šta te košta, ništa ne košta. Nemam subscriberi bre. Jebem ti mater. Dobro, neću više da stvaram. I jao. Ako se svidio ovaj epizoda, ostavite like i subscribe, share. I ovo. I da mi gledaš svaki klip. Ding, taman. Eto. Ako se svidio ovaj epizod, ostavite like i subscribe. Ćao.